Pozdrav svima, ovdje Nemanja na kanalu Pro Internet, sa mnom je Ognjen i... Ti nisi normalan. Konju jedan. Ok, malo smo napredovali, ja sam napredovao, pošto nisam bio tu, Ognjen je snimao videe, pa smo malo pljačkali, nabavili smo i kola i tako. Idemo u vojnu bazu, da ja pokupim malo taj prsluk, pošto ti... Otići ćemo u katakombe, ali prvo ću ja da odem do vojne baze. Sad. Evo gi, vidi, stigli smo kod baze. Čekaj, ovdje ću da se parkiram. U svaki slučaj. Nećete verovati, ljudi, šta smo usput našli. Pogledajte moju pušku. Vidjet ćeš u klipu, predobra je puška i još sam našao neke razne... Ok, odavde vidim da nešto tamo nije u redu. Kad vidim crveno, to znači da nešto nije u redu. Kad vidim zeleno, to znači da je sve u redu. Čekaj da zamenimo ovako s ovim. Sad ću ovog. Evo ih još jedna kola. Eno ih još jedna kola. Što? Čekaj, moram da nađem oklop. Pa nemoj ulaziti. Za ovaj ja mislim da imam skin. Ovo mi više ne treba. Čekaj, kako ovo da bacim? Drop. Kad si gluv. Koliko sam ti skinuo? Uš. Šta još ovdje mogu da nađem? Zašto nigde nema oklop? Kako me to nervira. Brate, ovdje ima škola na rasprodaju. Gdje? Čekaj, našao sam neki pištolj. Kakva kapica? Nema bolje kapice od moje. O, napokon sam našao onaj pištolj za koji sam dobio sad skin. Ja me trčkaram. Tražim u stvari, bolje reći. Skroz... Si ovo ti? Nisi. Evo te. Samo da nađem glupi armor. Čekaj da skinem ovu. Nisam. Aj proveri da li gore ima armor. Proveri da li gore ima armor. Nije, nego je to tebi doneta. Da? Ju, buraz, da vidiš kako se presavio zombi kad sam ga ubio. Tiše malo tamo, Ogi, brate.
Ako udiriš ove pogled, ove mete, onda ćeš dobijeti pojene. Ovi da ovo. Grdosije. To armor. Samo da ubijem zombije. Armor. Dobre. Jel mi dao? To. Sad moram da skinem ovaj crveni. Čekaj, bolje da napravim mesta. Šta mi ne treba, ti mi ne trebaš ja. Hopac. Evo ga, sad sam potpun. Ma ne gori, to su kola neka. Iš, puče puška. I dođi da vidiš kako se presavio ovaj jedan kad sam ga ubio. Dođi da vidiš kako se presavio. A ne, stoje. Znaš kako se presavio, ceo se. Jo, eno ga jelen, možda ga i ubijem odavde. Čekaj. Sad čim digne glavu. Ne, pomerio se. O, ne mogu. Znaš odakle sam ga izroko? O, gdje si ja rane? Odi vamo. Ovo je moja drugarica testera. Ne može, ja sam major, ja moram ovu kapu da nosim. Ovu kapa je jača od mene. Možda jače po izgledu, brate, ali kažem ti. Ako te neko uhvati, brate, pa glava će boleti. Znaš kako lako ubijam, brate, u glavu kad udaram te s tom kapom što ti imaš? A ovi s ovim kapom moraš 2 puta... Jest, tako je. Ok, šta ćemo za kraj epizode da radimo? Za kraj epizode idemo, pa da se, kako smo mi ga nazvali, Kocka grad, idemo tamo da se usmjerimo, da pokušamo da nađemo tuđu bazu. U pravu si. Vidimo se kad tamo stignemo. Ok, krenuli smo da lutamo grad. Samo da vidim. Agi, šta radiš u kolima? Agi? Možeš li da izađeš? O, ma daj! Ovo vam je ubedljivo, može se reći, najjača stvar za razaranje tuđih baza. Takozvana zidna mina. To je prejako. Istugo ga sekirom. Pa malo, malo sam dekorio. A? Nije nam uzeo kola što lažeš. Ne, nek tebe napadaju, ja idem da izvadim gorivo iz ovog. Jako brzo gubim. Ne, pa ubi ga. Pa ćeš ga ubiti. Si gluv. Ogi! Sramota. Ok, ovdje ima premalo goriva da bi uopšte... Jo, znaš kako seksi kola? Ok, ljudi, morat ćemo sad da završimo. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ostavite like na video, subscribeujte se, šerajte video, komentarišite i poz.